dok Mirin tamo kolege vode računa o ženskom svetu. I Sale vodi računa o Ani. Vidim ja da će neko sa Lakosta majicom voditi računa da Nada Macura radi preko vremena. Opa, Jeca se polako vraća u formu. Jeco, pored silikona ti mišići za plivanje su ti tako suvišni. Jesi li gledao Saleta Popovića kao komentator utakmice? U penziju, dalje ide Milojko Pantić! Vojo, stavi naočare da ne pomisliš da smo Žika Šarenica i Sarapa. E, reci, koja te problematika muči? Znaš koliko puta i Munje ima lak za nokte? Evo, i duva je sad u nokte. Evo, pokaži kako se duva u nokte. Au, Munjo, profi, bre! Boske, dođi, hoće Munja da ti napumpa obraze prirodnim putem, bez botoksa. Jelena uskoro neće imati problema sa noktima jer ih neće ni imati. Bosanac i Jay nisu sarađivali na muzičkom planu, ali na jednom očito jesu. Mara je izjavila jednu zanimljivost da će se sunčati bez kupaćeg. Jeco, recio je da to ne radi, upropastit će nam turističku sezonu i BDP. E, Sale, daj neki voucher za solarium, spašavaj državu. David Tači. Bi on, ali ga žulja Burma je. Što bi se reklo, kara Burma. Viki kupila čak 3 stana u Beogradu na vodi. I sad pevuši, nikom nije lepše, nek je nam kad Kirija legne za svaki stan. Vuku, šta to radiš, Maro, je? Sram te bilo, nije lepo prepisivati od Dare Bovare. Viki veselijano ikade. Ili je zbog tih Kirija, ili je Taške bio vredan i radan. Ako ređi, radioaktivan. Priča se da je Viki ugradila nove silikone. Pa dok uđu u ležište, bit će manjih problema. I u ovom slučaju bolje da ljulja nego da žulja ima i tekako smisla. Naravno, po tom pitanju je Jeca šampionka. Šta je, Boske, šta se toliko uzbuđavaš? Viki, sestro slatka, pokri se, lečka. Nemo da nam hitmaker fasuje pacemaker. Halo, Mrko, imaš liđe veze s Nadom Macurom, ova Viki će mi rasturiti kardiovaskularni sistem ko ti autoput u Blajkovac. Sale, ovdje ti je lepši pogled nego sa Bežanijski kose i Petrova Radina. Jeco, ako treba da ih, da te podržimo, uvek smo tu. Da, evre, Sale, i ti bi u vojsku ko Vulin. Odlično, to ti je kurs za 15 dana do kapetana. Ako si spreman da se žrtvuješ za generala, još jedno prepodne. Dobro je, voljno, Sale, Grand Maršale. Uspavo se graničarni pod razno, budite ga. Boske, mi jesmo po prirodi radoznali i volimo prirodu, ali crvići nas ne interesuju. Jaj, zamisli Marusa ovakva dva podočnjaka. A, pretezala bi, više bi bila na nosu nego na nogama. Ma ništa strašno, kad se navikneš i muž i grudni koš hoće još. Neko se bavi politikom, a mi ćemo onim što nam oči ištu. Ako se po ovom godina poznaje, bit će rodna. A u Mrko, ovo treba da se vodi kao zločin protiv čovečnosti. Šta se da mu kažem? Aha, kaže Mrka da Bog da u strujnom kolu igrao je. A onda je došao jedan isti Miloš Obilić, a znate, ja te iz Obilić baš i ne volim, i posle toga su mi ugradili Reifenschluss. Joj, Maro, opet muku mučim sa sudovima. Jeco, krajnje je vreme da kupiš mašinu za pranje sudova. E, džaba, ona slabo skida mrlje od trule višnje i votki s utekom. Pa nek prebaci na brzinu 39.2. A što kamerman zna da prebaci? Svaka čast, majstore. Boske, ako ima luđih od nas, samo baci pogled. Utešiteljke. Sale, što mašiš toliko, bre? Sigurno gledam Mašu i Medvede. Čujte i počujte, svečano objavljujem da se odričem rock'n'rolla i zahtevam da se Đaniju dozvoli učešće na Exitu. Opa, Dragan nam krenuo u šmekerica akciju. Ajmo, Dragane! Snežo, pusti ga, bre! Dragane, ne daj se! Pa, Dragane!
Sreća da peva na playback, inače bismo polegali kod Topalovića. Aha, sigurno je stigla Suzana, jel? Suzo, kad si se to šišala? Tako je, Eco, diša, peva, boli glava, jel? Sale, drž ga čvrsto! Mikrofon bre, ne odbijaj odmah od plate. Ala ga je otresao. Svaka mu čast. A Viki nam je tu da podigne. Raspoloženje, naravno. Braćo, grandonska oprezno, kardiologija nije večeras dežurna je. Davide, šta reći? To, Lave! Ili jesi ili nisi? Ej, Jelo, šta nam poručuješ za kraj? Marore, šta je ovo? Gdje su ostali, ve? A, Viki nam se malkice ugojila, što ima svojih prednosti. Pored nje i Ece, Bruce Halterić će uskoro tražiti beneficirani radni staž. Bosanac čita. Nije bre čita, nego draga nije. Da, hvala na prostatenju, kolega. Vidiš, Boske, tu je najlepše sanu. Pohitno da aplicira za članstvo u Srpskoj akademiji nauka. A sestre Butković, nemate pojma koliko ste nam nedostajale. Gospođe Guzina i vi također. Glava, gde je glava? Tu je i glava, mada nam taj deo baš i nije toliko nedostajao. Viki, ajde bre, napući se bolje da izgledaš kao da si poljubila ringlu na trojci. Šta je bre, Amči? Nisi valjda probala to sa ringlom. Kako je krenuo, uskoro će i solarne panele da stavlja na glavu. Kukusale, mora da si pojao Mitros paštetu, jel? A, to Mitros sigurno ima veze sa Mitrovićima, čim je samo tebi muka. Samo Viki ne preteruj da ne pomisle ljudi da si stavljala glavu u ajvar. Takoc i gotovo. Davide, suzdrži se, to je Taškitovo vlasništvo. I nemoj toliko tečno da pričaš, inače Viki danas neće imati potrebe da se kupa. Sigurno je pita kako je to živeti sa ginekologom. Davide, ako te pita hoćeš li da probaš u praksi, nikako ne pristaj. Inače ćeš da trčkaraš ovako. Kažu da je Viki nabacila koje kilo je prestala da puši. Ubre, zato se Severina onako ufitiljila. Ja, vidno, sanac koji mudruje. Uf, gore od toga je samo plavuša koja misli da zna da misli. Tako je, Jeco, ne daj se, pravda za plavuše. Sneška dušo, padni mi na grudi, malene. Da se prekrstim i nogama i rukama njih dvoje, pevoj ove džiberane i seljane. Ja, Davide, a šta kažeš za ovo? Ti se ludi, dovoljno daleko, sa mene postoji drugi neko. Kako se smeje, ko da je progutala Zuzu Mančićeva. Da, kaže Keba kad ga pitaju koliko je sati. Pa ima ima osam. E, Davide, ti bi nešto štipno. Nije mi jasno, Maja Nikolić porasla od dijete, a Vikici od čvaraka. Hoće vodu, neće vodu, hoće vodu, neće vodu, hoće vodu, neće vodu, hoće vodu, neće vodu. Pozajmi bonači ka bosketu malo kostice, puh, ko mi učkur na unter cigeruba. Ono kad pecaroši prepričavaju dogodovštine. Ovoliko koje imao je. Davide, si li ti siguran da na istu ribu mislite i da je oko u pitanju je? A čujte kog pecaroša majke ti je. Kad sam je natjego ovako, pa je privuko, izrastao i treće oko je. Levo, desno, ne znam kud grandom bauljam, misle da sam lud. Vreme je za grand pozadine. Lili. E, vidio sam i lepših prizora u grandu u ovim pozama. Sale, poštujemo tvoje lik i delo, ali ne baš i telo je. Jeco, vrati se, please. Mislim da je rikno kata klinger gefufne, ali ipak proveri kod majstora.
Jupi! Najzad dočeka smo i ovaj trenutak. Jeco, džiberima i seljoberima će najviše biti drago. Pre svega mislimo na one mazohistički nastrojene. Ljudi, imajte srca, jel može i kako bez tona, jel? Ne pitamo koliko košta sprej za bubice. U sale nezgodno je kad ti tako pada, jel? Sva sreća, nisu rejtinzi i još po neke stvarčice. Ne vredi crnac je, ali daj mu tu viagru. E, vidiš, Nežo... Sad ništa ne vidi. Više bi ti se isplatilo da si smuvala oftalmologa nego ginekologa. Čuti će, mi izginemo, ne taj kolog. Šta to miriše u flašici malenoj? Jesu li naranđe ili su limunovi? Nicu naranđe, nicu limunovi, stara šljiva što u jetru dira je. U prevodu, tako se pravi jetrena pašteta. Viki, ne izdiri se na direktora, vratit će ti duplo merom. Zapevaće. Čim jeca dođe, količina sikiracije bliže okoline je na maksimumu. Merna jedinica za zemljotres je Richter, a za stres predlažemo Karleuša. Molim vas, bez nervoze, vidite kako sam ja smiren. Nema tu šta, uzmeš lepo papir i sve po spisku. Deco moja mila, poslušajte me, samo nosite naočare za varenje i bit ćete zvezde. A šta za nas koji varimo neke druge stvari? To je već pitanje za Zacu Lukasa. Vidiš i Mari i ne pande nose iste naočare kao i jeca. Da, Mari rekli da samo tako može biti pandan jeci. Moj mrka pravi dika, rođen je za predsjednika. Joj! E, Maro, ajde malo imitiraj Davida. Čih, pronađite razliku. Nema ljutnje, ali prstić zvani će mi dođeš na zic jer je tu. Kuku, kako je to pevanje kad djeca ovako reaguje? Gospodna krene. Izvini, djeco, nismo... Slučajno. Da. Maro, zeza i ti, ali poslije će biti moj bato, treba da me brani NATO. Sale, reaguj dok je vreme. Bravo, ali mislim da će to primirje trajati kraće od vesti iz kulture na Pinku. Marija nam dokazuje koliko je dobro idu jezici. Ma pravi poliglota, nema šta. Pa sad ovaj kontranapad. Opa, jeco, jel ti to Sebastian Kurz savjetnik? Ovo se zove karneval. Ako ne možeš da je pobediš, pridruži joj se. Ono kad i direktorima ukinu slobodu govora. Ništa što lepa reč i još lepša motorna testerica ne mogu da reše. To ti kažem. Sve je to u redu, ali mora da se zna ko je ovdje gospodarka prstenca. Obi ti crkavaju od sreće. Au bre, jeco, zar smo ti toliko dosadni? Maro, daj da je razbudimo. A jeco, krade ti zanat, sad je bolje od tebe. Jedinstveni jecin odgovor na 1000 pitanja.